Dobar dan, moje ime je Filip Lukić, ovo je European Western Balkans Screening. Srbija stoji u mestu. Na pregovore sa Evropskom unijom gotovo su svi zaboravili, a neki se nadaju da bi nova metodologija proširenja mogla da ubrza proces pristupanja Srbije. Nadaju se svi ili bar neki, ali definitivno ne oni koji bi na tom putu nešto konkretno trebalo i da urade. Gde je Srbija 7 godina nakon što je otvorila formalno pregovore sa Briselom i imali političkog strpljenja u Briselu za sve ono što se događa u Beogradu? O svemu tome razgovaramo sa potpredsednikom Evropskog pokreta u Srbiji, Vladimirom Međekom. Gospodine Međek, hvala vam što govorite za screening. Evo drugi put, vi ste prvi koji u ovoj emisiji po drugi put, ne znam da je to dobar ili loš znak, ali definitivno nismo se mnogo pomakli od letos kada smo prvi put razgovarali. Vi ste nedavno objavili i jedno istraživanje koje na neki način pokušava da sublimira dokle je Srbija stigla u ovim pregovorima koji formalno traju već 7 godina, suštinski nešto kraće. Dakle, šta kaže istraživanje? Stoji li Srbija u mestu, kreće li se, tapka li, kako već to nazvati? Hvala na pozivu za početak. Hvala što sam prvi koji je dva puta kod vas u emisiji. Nažalost, od poslednjeg puta kad smo se videli, ja sam rekao dajte da pričamo o nekim stvarima na jesen. Sad je došlo i naredno proleće, stvari su mnogo jasnije i mogu otvoreno kažem ne, nismo se pomakli, ne od prošlog juna kad smo se mi videli, nego nismo se preterano pomakli od otvaranja pregovora 2014. godine. Vi kad pogledate, pošto se pregovori vode po 3 osnovna kriterijuma za članstvo, politički kriterijum, ekonomski kriterijum i pravni kriterijum, vi vidite kad poređate sve ocene koje je Srbija dobila od samo od Evropske komisije od 2014. na ovamo, vidite jednu vrlo ravnu liniju. Znači u političkom kriterijumu koji se pre svega bavi onim stvarima koje Srbiju najviše tište, a to je stanje demokratije, funkcionalne institucije koje obezbeđuju vladavinu prava, ljudska prava, manjinska prava, borba protiv organizovanog kriminala, borba protiv korupcije, sloboda govora. Znači to su stvari koje Srbiju opterećuju i to svi vide. Srbija je prošle godine, znači 2020. dobila istu ocenu kao i 2014. Znači za 6 godina mi nismo napravili nikakav iskorak u ključnom kriterijumu. Politički kriterijum je zapravo ono što jednu državu čini spremnom da postane članica, jer vi jedanput kad uđete u članstvo Evropske unije, vi morate biti kompatibilni sa ostatkom okruženja. Sad vidimo šta se dešava u Poljskoj i Mađarskoj upravo zbog pada u tom političkom kriterijumu, a u političkom kriterijumu Srbija nije napravila nikakav pomak. A neki bi rekli dobro da nije ta linija išla nekako silaznom putanjem. Pa mnogi kažu da jeste, ali to nije Evropska komisija, pošto Evropska komisija je vrlo škrta kad treba da kaže da je nešto krenulo unazad. Ona se stalno trudi da da proaktivan ton celoj priči, jer to je njen posao. Evropska komisija samo radi svoj posao. Njihov zadatak jeste da uoče problem i onda da pomognu državi kandidatu da ga reši. Problem je tome kad država kandidat ne želi, znači ne može Evropska komisija da reši problem umesto vas. Međutim, ostali međunarodni parametri, znači kao što je Freedom House, koja je najcenenija kuća za ocenu slobode i demokratije u svetu, je 2014. godine Srbiji dala status slobodne države sa polukonsolidovanom demokratijom. Znači to su dva parametra, pa onda možete biti slobodan, poluslobodan, poluneslobodan ili neslobodna država i možete biti puna demokratija, polukonsolidovana demokratija, hibridni režim. Oni su nas tada ocenili kao slobodnu državu sa polukonsolidovanom demokratijom, znači možemo da napredujemo, ali sad 6 godina kasnije mi smo poluslobodna država, zemlja sa hibridnim režimom. I to nisu samo oni, pa da se mi sad svađamo sa Freedom House-om, kao što smo imali situaciju pre 2 godine, se naš državni vrh svađao sa Freedom House-om i objašnjavao Freedom House-u kako oni sami ne znaju svoju metodologiju, pa ćemo mi da im objasnimo kako oni ne znaju svoju metodologiju. To beleži i Economist Intelligence Unit, to beleži švedski VDEM, to beleže znači, recimo u borbi... Reporteri bez granica. Reporteri bez granica su Srbiju spustili 40 mesta od 2014. Evo, da baš je izašlo nedavno istraživanje koje kaže da Srbija se nije pomerila u odnosu na prošlu godinu, da su tabloidi pod kontrolom vlasti, da su novinari pod stalnim pretnjama, kontrolom, napadima i tako dalje. Evo, pokazate, bili smo 54. država po slobodi izražavanja, po slobodi govora 2014. godine. 2020. smo pali na 93. mesto, znači 34 mesta. Te 2014. godine smo na ivici bili da uđemo u najviši kriterijum gde je stanje zadovoljavajuće. Sada, 6 godina kasnije, mi težimo ka nižoj
kategoriji gde je situacija teška. Za sada je kod nas problematična. Vi ste pratili pregovore od samog početka, aktivno učestvovali u tome još od osnivanja Kancelarije za evropske integracije, dakle od nekih ranih 2000-ih. U kom momentu je došlo do... Šta je to presudilo da Srbija krene u tom nekom drugom pravcu? Kažete, to 2014. smo bili na pragu da budemo zadovoljavajuća zemlja po slobodi govora, izražavanja i medija. I šta je ta tačka preokreta? Ne mogu da kažem tačno koja je odluka bila, šta se tu desilo, ali 2016. i 2017. su bile ključne, jer vi po svim parametrima vidite da Srbija do te neke 2016. ili drži nivo koji je ranije bio dostignut, ili čak negde i raste. Naprimer, Transparency International nas je podigao par mesta između 2014. i 2016. jer je donet zakon o javnim nabavkama novi koji je dobar. Međutim, onda smo mi recimo u tom slučaju počeli samo iz tog zakona o javnim nabavkama koji je dobar, da izuzimamo jednu po jednu stvar na koju se taj zakon ne primenjuje, tako da vi sad imate, i to je recimo u godišnjem izveštaju Evropske komisije posebno označeno kao budući izvor korupcije. Moguće korupcije, ajde da ne prejudiciramo, ali kao veliki izvor moguće korupcije, na primjer zakon o linijskoj infrastrukturi gde će sve velike infrastrukturne projekte Srbije graditi bez tendera. Znači, ako se to gradi bez tendera, ako se metro gradi bez tendera, ako se Beograd na vodi gradi bez tendera, na kraju vama ostaje da ćete tender praviti kad kupujete vodu i toalet papir jedino. Znači, to će biti nivo tendera koji će Srbija raditi, jer sve ostalo manje više izuzeto iz tih tendera. I to se više jasno, vrlo jasno vidi. Znači, ta 2016. 17. tu je negde bila presudna. Takođe, tu se jasno može videti i na parametrima slobode govora, kako tu dolazi do odstupanja i pada te slobode, ali takođe i u anketama javnog mnjenja. Grafikon je jedna vrlo egzaktna stvar. Dakle, linija ili pada ili je ravna. Trend je jasan. Tako, jel mislite da građani vide da ta linija pada? Jel osjećaju u svom svakodnevnom životu ta linija? Oni to osjećaju, ne mogu nikako da zaključe kako se dešava. Znači, evo ovako, mi smo uzeli, pošto nismo imali mogućnosti mi to da radimo, pa smo onda postegnuli za parametrima koje rade druge organizacije koje su mnogo profesionalnije, koje se profesionalno time bave. Naprimjer, evo, recimo, kad pričamo o Evropskoj uniji, Biro za društvene istraživanja, oni su napravili analizu koliko se Evropska unija pojavljuje u informativnim medijima na televiziji s nacionalnom frekvencijom N1 u periodu od 5 meseci, od septembra 2019. do januara 2020. godine. I vi tu dođete do jednog podatka da je Evropska unija, znači bukvalno svi koji imaju veze sa Evropskom unijom, pomenuti 1 sat i 53 minuta. Paralelno, u istom periodu, predsjednik Vučić se pojavio 57 sati u istim tim informativnim medijima. Znači, to je manje više skoro 10 sati mesečno se pojavljuje. Jednostavno, ljudi to osjećali, ne mogu nigde da se zakače, jer jednostavno to ne prate. Ove informacije ne mogu doći do njih. Vi imate konstantne kampanje. To je, recimo, Evropski parlament je prošle godine naručio studiju o lažnim vestima na Zapadnom Balkanu. I jedna država, naravno i Srbija, i za svaku državu se daje analiza. I taj tim stručnjaka čiju analizu naručio Evropski parlament je jasno da utvrdio da lažne vesti sa Zapadnog Balkana su poreklom odavde. Znači, nama ne dolazi niko sa strane pa pušta lažne vesti kao što je situacija u Istočnoj Evropi. One su rezultat političkog sistema u samim državama. Srbija je posebno apostrofirana kao izvor lažnih vesti. Znači, Srbija je tu posebno apostrofirana i jasno je rečeno da vi imate konstantne kampanje fake newsa koje se radi kroz tabloide i da to sve sponzoriše vlada. Znači, problem je u tome što je zbog u tom izveštaju Srbija posle mnogo godina, zaista posle mnogo godina, posle 20 godina, negde označena kao regionalni izvor problema. Jer tu je jasno rečeno da iz Srbije potiče fake news koji onda utiče na političke sisteme i politiku država iz regiona. I to je vrlo nepovoljna situacija u kojoj se mi nalazimo. Recimo, imali smo analizu prošle godine Savet za strateška istraživanja iz Beograda, da je Evropska unija u 8 najvećih listova pomenuta u naslovima 200 puta. Od tih 200 naslova, 20 su bili čist fake news. Za 1,5% nisu znali da li je fake news ili nije, a ton je 36% bio negativan. Znači, na medijima
znači na televiziji, Evropska unija se ne pojavljuje. Vrlo malo se pojavljuje, kad se pojavi ona je pozitivna. Ali to je toliko minimalno da niko ne može to ni da primeti. Ako vam se, na primjer, pojavi 3 minuta mesečno na jednoj televiziji nešto o Evropskoj uniji, vi to nećete registrovati. Ali u prethodnih meseci smo slušali o Evropskoj uniji uglavnom negativno, pre svega zbog vakcina, programa koji... To je samo bio rezultat. To je bio samo poslednja stvar. To je bila poslednja stvar. Mi imamo kampanje fake newsa iz 2018. iz 2019. mnogo pre. Znači, ovo istraživanje je urađeno pre COVID-a. Znači, da se Evropska unija ne pojavljuje. Vi ste 2019. godine imali kampanju, to se sve radi kroz tabloide. Znači, ne radi se kroz televiziju, jer pretpostavljam da i ovi koji puštaju fake news znaju da televizija se prati, a pisana štampa ne toliko. I vi ste imali, recimo, celu kampanju 9 meseci da Srbija ulazi u Evroazijsku ekonomsku uniju. I onda se građanima pušta informacija, pa ušla u Evropsku uniju, u Evroazijsku ekonomsku uniju, to je nama apsolutno sve jedno. U realnosti, kad bi Srbija ušla u Evroazijsku ekonomsku uniju, efekat po našu privredu bi bio ravan sankcijama iz 92. godine. Znači, to bi značilo bukvalno zatvaranje i kolaps privrede. Ali to puštano u medije sve dok neko iz Evropske unije nije pitao, izvinite, šta vi radite, jer vi ulazite u Evroazijsku ekonomsku uniju, jer kad bi to uradili, istog momenta gotovo bi bila priča, znači ne može da se uđe u Evropsku uniju, raskida se SSP, to pritom nisu političke odluke, to su pravne odluke, jer to stoji u dokumentima koje smo mi potpisali. Ne možeš ti ulaziti u 2 ekonomska bloka u isto vreme. Jednostavno, rezultat ovakvih stanovišta, ovakvih vesti koje se puštaju, i to se još vidi u svim ovim parametrima, to se vidi. Vi recimo imate situaciju da Srbija recimo jedna, možda jedina evropska država u kojoj je omladina protiv Evropske unije. I vi tačno imate moment 2017. godine kada počinje uzlazni trend da omladina prihvata velikog i jakog vođu i da postaje antievropski nastrojen. Znači, vi možete direktno videti šta se tu pušta. Takođe imate jedno istraživanje, to je američki institut IRI, Međunarodni republikanski institut, ali istraživanje samo radio Ipsos. 2018. se 49% građana Srbije plaši rata. Odakle? Sa kim? Znači, to vam je sve posledica, pa možemo reći, jednog ispiranja mozga koje traje već godinama. Dobro, imamo zamišljene neprijatelje svaki dan u medijima. Imamo zamišljene neprijatelje svaki dan i ljudi se plaše rata, a kad pitate zašto, protiv koga, ne zna se protiv koga. Pritom, Srbija ima vrlo dobre odnose sa NATO-om, Srbija ima brojne vežbe sa NATO-om, Srbija učestvuje u brojnim vojnim misijama Evropske unije same, a oko nas su samo Evropska unija i NATO. Čak smo čuli da Srbija razmišlja da poveća svoje prisustvo u mirovnim misijama. I što bi bilo dobro, jer Srbija zaista ima veoma razvijenu vojnu saradnju sa Evropskom unijom i učestvuje u njenim vojnim misijama po Africi i Aziji više nego mnoge države članice. I to je recimo jedna stvar na osnovu čega Srbija dobija kredibilitet. A znate, ono kad mi sad ceo ovo govorimo i neko u Briselu ima takođe ove podatke o kojima i vi sada govorite i dobija briefinge, možda na nedeljnom nivou, možda i na dnevnom nivou, kako su medijima u Srbiji izveštava o Evropskoj uniji. Da li neko iz Brisela pozove nekoga iz vlade Srbije da pita zbog čega se srpski strateški cilj, što je pristupanje Evropskoj uniji, na taj način u medijima obrađuje? Da li zove, ne znam. Nisam prisutan, ne mogu da govorim, ali znam da to piše u dokumentima. Znači, Zagrebačka deklaracija iz maja prošle godine, koja je kod nas zbog COVID-a prošla vrlo nezapaženo, kao tačku 1, na osnovu čega će se meriti kredibilitet zahteva za ulazak u članstvo, pre svega priča o javnoj komunikaciji o Evropskoj uniji prema građanima. Znači, to je tačka 1. Mi možemo sad za to slobodno da kažemo da je to stavljen kao novi kriterijum za članstvo. Pritom, ovakva medijska kampanja anti-EU postoji samo kod nas. To ne postoji u regionu. Znači, ta tačka 1 Zagrebačke deklaracije je direktna poruka nama. A to je, vodite računa šta pričate. U izveštaju Evropskog parlamenta, ne samo što je rečeno ovo što stoji u toj studiji, znači studiju Evropskog parlamenta o lažnim vestima na Zapadnom Balkanu, vi možete naći zaključke iz te studije u izveštaju. Znači, jedna analitički dokument je već postao deo jednog vrlo političkog dokumenta. I oko tog političkog dokumenta, evo već vidimo, sad će Narodna skupština možda da raspravlja o njemu. Ponavljam, Narodna skupština je od 2014. godine... Je li to prvi put da se nekako vlast možda i uplašila onoga što je došlo iz Brisela? To je jedan od najoštrijih izveštaja koji je do sad stigao. Da, i ovo je direktno po meni poraz SNS-a, jer su oni očekivali da će njihova partijska grupacija koja pripadaju uspeti da ih zaštiti. A to je možda i moglo da ide do 2019. zato što do 2019. su Evropska narodna partija koja SNS pripada i socijaldemokratska grupacija zajedno činili
većinu u Evropskom parlamentu i oni su zajedno pravili Evropsku komisiju. Međutim, sada dolazi treća stranka, to su evropski liberali, znači EPP je izgubio moć koju imao ranije, više jeste najveća, ali nije dvopartijska komisija, nego tropartijska plus što Evropska zelena stranka daje podršku Evropskoj komisiji. Znači, vi imate 4 partije sada. Jedan više tu ne može da vas zaštiti na isti način kao što je mogao 2019. godine i vi zapravo ova rezolucija Evropskog parlamenta je upravo to što ste vi mene pitali. To se sve vidi. I to, znači, Zagrebačka deklaracija je jasna poruka bila vodite računa šta pričate. U ovom izveštaju Evropskog parlamenta se jasno ističe vodite računa kako pričate. Znači, to je zaista jedan vrlo ružna stvar kad nama neko mora da kaže da pazimo kako pričamo. Znači, čak i na nivo vaspitanja su nam ukazali da ne možemo vređati poslanike Evropskog parlamenta. Tako da sve ovo o čemu vi i ja sad ovde pričamo, to u dokumentima stoji. Kako će se to odraziti na realnost, ja u ovom trenutku ne mogu da vam kažem. Ali činjenica je da Srbija godinu dana nije otvorila nijedno pregovaračko poglavlje, verujem da ćete mi to kasnije pitati vezano za novu metodologiju. Evo, upravo, znači, nakon ovog odgovora. To je naredna stvar. Znači, jednostavno, to se sve vidi. Ali samo da završimo ovu priču prethodnu koju ste mi pitali oko parametara. Mi smo u našem istraživanju uzeli samo zvanične izveštaje zvaničnih međunarodnih, znači kako Evropske komisije, tako i međunarodnih kuća koje se time bave. I Freedom House i švedski VDM institut je Srbiju stavio među 10 zemalja sa najvećim padom demokratije i najvećim stepenom autokratizacije u zadnjih 10 godina. Tako da mi smo u jednom vrlo lošem društvu apostrofirani. To se sve čita u Briselu. I bez obzira što vi možete neke dogovore napraviti sa nekim, država Srbija vodi pregovore sa 27 država članica Evropske unije. Neki od njih zaista veruju u vladavinu prava, neki od njih zaista veruju u ljudska prava, veruju u borbu protiv korupcije. Inače, nama je u godišnjem izveštaju jasno rečeno da moramo voditi računa o organizovanom kriminalu iz Srbije koji poprima međunarodne dimenzije. Znači, tu je na diplomatski način rečeno da je Srbija postala izvor toga. I to ovde sve postoji. I ova borba protiv organizovanog kriminala, možemo o njoj pričati drugi put, jeste i reakcija na sve to, između ostalog. I onda se vraćamo na slobodu medija. I onda se vraćamo, a mi u istom trenutku, kad pričamo o ovim stvarima, mi treba da pričamo da li je Srbija sposobna da uđe u krug zemalja kao što su skandinavske zemlje, Nemačka, Francuska, Italija, Benelux. Znači, to su države sa etabliranim demokratijama. Znači, sposobna ili voljna? Znači, prvo je pitanje voljnosti. Jer iz ovoga vidite, znači, politički kriterijum je prvenstveno rezultat volje. Politički kriterijum nije manjak para. Znači, to nije pitanje da li vi imate para. Nije to životna sredina, pa treba da uložite 15 milijardi evra u životnu sredinu. To je pitanje da li želite da imate nezavisno pravosuđe. Znači, Srbija se ozbiljno trudi da ga nema. Znači, mi se ozbiljno trudimo da ga nemamo. Velike smo napore napravili da napravimo amandmane koji liče kao da daju nezavisnost na Ustav. To smo radili 2 godine, da napravimo amandmane koji liče kao da daju nezavisnost pravosuđu, a da ga suštinski ne daju. Znači, veliki je napor tu uložen da se to prikrije. Da je toliki napor uložen da se stvari zaista dovedu u red, ovaj pokazatelj od 2,2, koja je naša ocena na skali od 1 do 5 u političkom kriterijumu, taj odnos bi bio mnogo bolji. Ali stvari se ne mogu prikriti, to se pokazuje i ovim izveštajima. Ovdje se sve jasno vidi. Samo je pitanje kako će, pošto sve već piše, samo je pitanje kako će države članice Evropske unije reagovati. Ali vi mislite, ili zagovarate to da bi možda trebalo da članice imaju oštriji stav prema Srbiji, u smislu da kažu ova zemlja ne ispunjava ni jedan od osnovnih uslova da bi sve pregovori mogli dalje nastaviti, ili da postoji na neki način... To mora jasno da se kaže. Mi de facto imamo suspendovane pregovore sada. Znači, mi nismo otvorili ništa godinu dana, imamo blokirane pregovore. To mora jasno da se kaže zbog čega je to tako i to je jedan od problema u toj komunikaciji. Jer mi smo imali ovakav godišnji izveštaj Evropske komisije koji je prilično oštar, a onda imamo komentara koji dođe i da stavi akcenat na pozitivne delove toga. I onda pošalje potpuno. Međutim, i ta ekonomija koja ide dobro, znači u ovim izveštima Evropske komisije se vidi da
ne postoji konvergencija između Srbije i Evropske unije. Znači, ne dolazi do približavanja. Znači, po izveštaju iz Evropske komisije, posljednji podatak iz 2018. godine, Srbija je 2018. godine, znači to je posljednja 2019. bila pred COVID, vidjet ćemo ove godine za 2019. Srbija je tada bila na 40% proseka Evropske unije, pardon, 40,2% proseka Evropske unije. Mi smo 2014. bili na 40%. Znači, za 4 godine nismo se pomerili. U istom periodu Crna Gora je skočila 6% poena. Znači, konvergencija se dešava u Crnoj Gori. Konvergencija se ne dešava kod nas. Znači, mi imamo napredak u ekonomiji, bruto društveni proizvod raste, ali mi ne hvatamo priključak sa Evropskom unijom. I to je ono što se iz ovih izveštaja jasno vidi. Međutim, to nećete čuti u javnom narativu. I to je ono što je veliki problem kako se to komunicira. Znači, ovo što ste vi sada rekli, znači ja ne zagovaram da nama treba suspendovati pregovor. Znači, to je zaista nuklearna opcija i to ne sme da se radi, jer jedanput kad se pregovori zvanično suspenduju, onda je mnogo teško pokrenuti ih, bez obzira ko je na vlasti. Ali je li to jedini način da građani shvate da stvari ne idu u pravom pravcu? Bitno je jasno reći zašto se pregovori ne otvaraju. Znači, nije se da mi nismo otvorili nijedno poglavlje zato što nema metodologije. Ne, ništa to nije istina. Crna Gora je u junu mesecu otvorila pregovore bez obzira što je metodologija novo usvojena u februaru. Znači, nije stvar do metodologije, nije stvar do sporosti Evropske unije. Stvar je što mi nismo uradili naš deo posla i to se iz ove naše analize vrlo jasno vidi. Ako nama treba 51 mesec da ispunimo merila za otvaranje u proseku, da ispunimo merila za otvaranje poglavlja koje nama Evropska komisija, znači Evropska unija postavila 2015. i 2016. Nama treba 51 mesec. Nama treba 2 godine da napišemo našu pregovaračku poziciju nakon što dobijemo poziv Evropske unije da to uradimo. A pregovaračka pozicija je jedan strateški dokument koji kaže kako ćemo mi nešto da uradimo. Ali mi već 2 godine nemamo čak ni pregovarački tim. Nemamo ni pregovaračku, imamo članove neke pregovaračkog tima, ali nemamo glavnog pregovarača. I to se osjeća. I to sve u ovim godišnjim izveštajima piše. Vi možete jasno vidjeti trend pooštravanja izjava i dolaska na ovaj nivo. Znači, ovo što se sada desilo u Evropskom parlamentu je samo čekalo da se desi i bilo je pitanje vremena kada će se desiti. Sad, poenta je šta će sa tim izveštajem da se dešava kasnije, kako će države članice da reaguju, ja o tome ne mogu da govorim u njihovim. Ono što se pojavilo u javnosti prethodnih dana jeste da će upravo u vezi sa pregovaračkim timom vođenje pregovora preuzeti ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović, da će ona biti glavna u tom procesu. Dakle, koliko je to uobičajeno da jedna politička ličnost preuzima tehničke pregovore? Dakle, trebalo bi na tom mestu da bude neko ko ima stručnu ekspertizu kada je reč o integraciji. Upravo lepo ste rekli, idealan glavni pregovarač je onaj koji ima stručno znanje i političku moć. Znači, to je najbolja kombinacija. Politička moć bez tog ekspertskog znanja neće pomoći, jer ministri razgovaraju s drugim ministrima, ministri razgovaraju sa komesarima, svako ima svoju ulogu u celoj toj priči. Ministar mora da razgovara sa šefom komisije, sa premijerima, sa ministrima spoljnih poslova država članica, to je njegov posao. Posao glavnog pregovarača je da razgovara, pored toga što će razgovarati sa političkim nivom, da razgovara i sa administrativnim nivom u Evropskoj komisiji. Tu je ta veza i zato je vrlo teško naći glavnog pregovarača kakva je bila Tanja Miščević. I njen odlazak se osjeća i osjećat će se. Znači, evo, Srbija je poslednje pregovaračku poziciju sopstveno usvojila u januaru prošle godine. I što je Tanja Miščević odlučila da napusti? Ne mogu da govorim u njeno ime. Ali možete u svoje. Što ste vi odlučili napustite, na primjer, Ministarstvo za evropske integracije, da se nekako potpuno povučete iz priče koju ste više od deceniju u tom momentu radili? Zato što sam video šta će se desiti. Video sam da ćemo doći u ovu poziciju, kada ćemo doći u ovu poziciju da nećemo raditi svoj posao. Moj glavni posao je bila harmonizacija zakonodavstva. Harmonizacija zakonodavstva odavno nije prioritet. I vi to možete vidjeti i u izveštajima vlade. Za početak nema izveštaja vlade o harmonizaciji zakonodavstva iz 2016. i 2017. godine. Za 18. i 19. godinu harmonizacija zakonodavstva je bilo 49%, što je više nego, znači ispod svakog nivoa za državu koja želi da postane članica Evropske unije. Znači, ne želim da se poredim, nije red da se poredimo s drugim zemljama. Crna Gora uobičajeno ima visoke stepene usklađivanja, preko 70-80%. Pritom ona ima mnogo manju administraciju nego mi. Znači, nije problem u administraciji. I šta je rešenje? Dakle, da li da
ministarstvo zaposli ponovo, pokuša zaposli neke stručne ljude koji bi vodili pregovore ili nešto Ne znam, drugo? ne mogu da tvrdim da koliki je broj stručnjaka iz administracije otišao. Suština je što stvari koje su vladi bitne se vrlo efikasno radi. Evropske integracije samim time nisu prioritet. Znači, one nisu prioritet ako imaju takve rezultate. Znači, ako ti kažeš da tebi strateški prioritet ulazak u članstvo Evropske unije, tebi svaka vlada mora da počne prvom tačkom gde smo u evropskim integracijama. Ja ne znam da li se to radi, ali Hrvatska kad je vodila pregovore za vreme premijera Sanadera, svaka tačka svake vlade je počinjala pregledom šta je na procesu evropske integracije trebalo da se uradi, a šta je urađeno, i onda su ministri morali da podnose premijeru lično izveštaj zašto nešto nisu I radili. šta kaže iskustvo drugih država? Je li neobično da ministar bude na čelu pregovaračkog tima? Pa ne znam baš sva iskustva. Ne znam sva iskustva. Dosta često se dešavalo da bude ministar, recimo u Sloveniji mislim da je bio ministar na kraju, ali ministar je bio glavni pregovarač koji je onda imenovan za ministra da bi dobio političku snagu. Ne znam za druge države, zaista ne mogu da kažem kako to bilo u Rumuniji, kako je bilo u Estoniji, Litvani, ne poznajem ta iskustva, ali odlazak Tanje Miščević definitivno se osjeća. I to piše u ovim izveštaju. Nemam mnogo vremena. Ono što bih želeo da vas pitam, svakako jeste nova metodologija. Opet zbog pandemije COVID-a, spomenuli ste kao i Zagrebačka deklaracija, nekako je pala u zapećak, nije se tome mnogo ni govorilo. Da li u narednom periodu ta nova metodologija zaista govorilo se da može donesti novi impuls integracijama? Da li je to moguće u slučaju Srbije? U sve ove podatke koje smo sad čuli. Znači, metodologija je samo način. To vam je kao jezik. Vi možete znate engleski da govorite kao Šekspir, ali ako vi nemate šta pametno da kažete, vi nećete biti Šekspir. Znači, ovo vam je jezik, ali suština je ono što nedostaje. Znači, ako Srbija ispuni merilo za otvaranje, znači sad po klasterima se gleda, Srbija je otvorila samo celokupno prvi klaster gde su osnovne stvari. Tu je Poglavlje 23-24, javne nabavke, gde smo dobili vrlo negativnu ocenu sada, statistika, i Poglavlje 32, finansijski nadzor. To je jedino što je otvoreno u potpunosti. Srbija ima mogućnosti da otvori u dogledno vreme klaster 3 i klaster 4. Klaster 3 je unutrašnje tržište, međutim, tu postoje neka poglavlja u kojima mi nismo ispunili merilo za otvaranje, na primjer Poglavlje 16 porezi. To merilo za otvaranje nas prati od 2009. godine. Znači, zašto ga nismo ispunili do sada, ako ćemo sada da ga ispunjamo samo da bismo otvorili klastere. A četvrti klaster je životna sredina i energetika. Tu su predate pozicije u 3 od 4 poglavlja. U četvrtom poglavlju energetika, tu mora da se napravi plan restrukturiranja Srbijagasa, što opet se postoje pitanje što ga nismo uradili ranije. Znači, metodologija zaista nije tu, kako da kažem, ona može dovesti do ubrzanja u smislu da vi otvorite 4 poglavlja odjednom, ali vi morate da uradite domaći zadatak. Znači, nedostatak našeg domaćeg zadatka je nas je dovelo dotle da nam se metodologija promeni. Znači, to vam je kao kad studirate 10 godina i onda vam promene zakon o visokom obrazovanju, uvedu vam dodatne ispite. Znači, ko vas je terao što ste studirali 10 godina? Zašto niste uradili posao ranije? Jer podsjećam, mi smo 2014. godine na otvaranju pregovora rekli da ćemo pregovore završiti do kraja 2018. godine. To je rekao i tadašnji predsjednik vlade Aleksandar Vučić u svom ekspozeu, čak pred Narodnom skupštinom. Piše u našoj uvodnoj izjavi koju smo predali na prvoj međuvladinoj konferenciji. To je dokument vlade u kome piše da ćemo sve završiti do kraja, znači sa naše tačke gledišta harmonizaciju zakonodavstva, da ćemo završiti do kraja 2018. A vi imate situaciju da u 2 poglavlja vam treba 3 do 4 godine da napišete poziciju, još je nismo napisali. Znači, mi u 2 poglavlja gde nema nikakvih merila, nismo napisali pozicije od 2016. i 2017. godine. Znači, ceo mandat vlade je prošao, a da mi jedan policy dokument od 20 strana nismo sačinili kako mi vidimo naše buduće članstvo u oblasti, to je zaštita zdravlja i zaštita potrošača, Poglavlje 28 i Poglavlje 10 informaciono društvo i mediji. Znači, i onda će mnogi reći, i kad napišemo pregovaračku poziciju, zbog svega ovoga što smo danas čuli, Brisel zapravo neće odlučiti. Mislim da odluka neće biti na Briselu. Odluka će biti na državama članicama, jer mislim da ovo sada, naš veliki problem, to je posledica ove rezolucije. Mislim, nije posledica, ta rezolucija je pokazatelj da smo mi upali unutar evropska trvenja, što partijska, što suštinska, kad je u pitanju vladavina prava Mađarska i Poljska. Znači, vi imate države koje žele da reši pitanje vladavine prava i sećate se da je budžet Evropske unije jedva usvojen upravo zbog toga da li državama se može uskratiti pristup fondovima zbog manjka vladavina prava. Znači, postoji jak deo država koji žele to da urade
i postoje dve države koje su protiv toga, pre svega ove države koje bi ostale bez para. Niko neće dozvoliti da jedna država koja se nas posmatraju kao Mađarsku i Poljsku, znači ne može se dozvoliti da jedna država uđe u Evropsku uniju i da ojača taj front. Može ući država koja će jačati front za vladavinu prava, ali mi moramo da pređemo na stranu one grupacije koje je za vladavinu prava. Nažalost, i ova rezolucija Evropskog parlamenta pokazuje da nas gledaju kao na državu koja bi pre bila bliža Poljskoj i Mađarskoj, nego što bi bila bliska državama Severa Evrope koji se bave vladavinom prava. I to upravo ova rezolucija pokazuje da imate socijaldemokrate, imate zelene i imate liberale koji su dostavili gomilu amandmana zbog kojih ova rezolucija izgleda kako izgleda. I ovo je možda najbolja poruka za kraj. Vidjet ćemo da li će u oktobru ili negde na jesen Evropska komisija odlučiti ipak da otvori neki od klastera, odnosno poglavlje u okviru tih klastera. Mi ćemo predlažemo da se vidimo i na jesen, da ne preskačemo godišnje doba. Vidjet ćemo da li će oni preporučiti, a da li će države članice to prihvatiti. Znači, nije odluka samo na Evropskoj komisiji, znači, kažem, oni mogu da preporuče, a države članice prihvate i o tome ću pričati na jesen. Tako, vidjet ćemo na jesen. Hvala mnogo na razgovoru za hvala screening. Na pozivu. A hvala i vama, bio ovo još jedan European Western Balkan screening.